Krenite se u Teatru na Brdu. Uskoro nas očekuje premijera predstave Između dva meseca, koju su napisali Stevan i Staša Koprivica, a ona je i režira. Moji gosti su glavni junaci ove pozorišne priče, glumci Aleksandar Radojičić i Jovan Jovanović. 29. maja premijera predstave. Pa da li ste se naspavali? Da li ste naspavani? Što odmah najteže pitanje. Najteže pitanje. Prvo, Jovane, ja znam da si ti čovjek koji ustaje ranije. Naravno. Nego, ovo je gospodine na vaš račun, Radojičić. Stvarno? Da, da. Ja ne znam zašto ovako. Zašto ovako? Ja neću ovako najem. Neću ovako najem. Nisam se naspavao, ali sam puci s pitanjima, spreman znači, sam. Spremni ste. Šta gledamo Između dva meseca? Stevan i Staša Koprivica, komedija nas očekuje, da. Vas dvojica ste izvođači, jedan folk, jedan pop muzike. Aha, ne, pa jedan je trap, a jedan je pop. Pop, aha, pa dobro. Pa dobro, da, da, folk trap neki, da, da, da. Ovo savremeno. Ja više to ne znam. Ovo što se dobro prodaje. Ovo što jedan izvođač ovoga što se dobro prodaje. Tako je, tako je. A ovo je malo na zalasku, ovo što se nekad dobro prodavalo. Pa da, pričaju o dva najbolja druga koji se bave, koji su muzičari naravno i koji nakon jedne saobraćajne nesreće se nalaze u prostoru između života i smrti. Čistilište ili kako god želimo da ga nazovemo i onako kako ljudi zamišljaju šta se tu dešava nakon toga i prosto, mislim, govori uopšte i o prijateljstvu i o pogledu na život i na život posle smrti i mislim da taj tekst je već, ne znam, pisan je pre nekih 20 godina, jeste evo pisao, pa je sad malo i Staša ga malo doradila i režira, naravno, i veliki pozdrav za Stašu Koprivicu, moram da kažem. I mislim da je zaista, nama je toliko zabrano na probama da vidjet ćemo, nadamo se, što ti kažeš, komedija je u pitanju, ali to će publika da procenuje. Da, i danas nam, Boga mi treba, smeha, nečeg lepog, više nego ikad. I sad, Jovane, kako protiču probe? Ja sam pratio nešto na Instagram profilu Teatar na Brdu, gde inače svi mogu da se informišu kada je reč o terminima i kartama. Pratio sam da vi već uveliko probate. Pa da, mi probamo već skoro, ne skoro, nego i više od mjesec dana, dobro, sa nekim pauzama, naravno, oko Vaskrsa i tako dalje. Ali protiču fino, mislim, Mace i ja smo radili žigosane zajedno, tako da... Ne, niste, ja kad sam sabrao gde ste sve zajedno, žigosane, čudne ljubavi, Vojna akademija, Montevideo, ti se pojavljaš u jednom delu kao bolivijski igrač. To je li nije? To sam pročitao. To je neko ko me pišu sve moje uloge. Ja sam pročitao to, ne sad vidiš što mi stoji kao pitanje, ja te pitam, pošto nisam... Ali ja se nisam tamo bavio glumom. To mi je bilo interesantno... Kažem si futbalera igro, nije... Zamislite, ja futbalera. To mi je dobro bilo. Isto ko i ja kad bi joj igrao futbalera. Tako, znači, koliko ti znači to da je neko koga poznaš, tu je sa tobom? Ma kako ne znači, čoveče, mislim, tu smo jedan drugom, baš smo, nekako i odnos u predstavi je kao da mi je stariji brat Ace, stvarno jedan od meni dražih starijih kolega, od početka, od kad smo, eto, počeli sa tim žigosanima, gde smo se stvarno svi fino družili, cijela ekipa i eto, to, brate. Hvala za ovo, platit ću posle. Tako da, eto, radujem se, Staša je divna, imamo, tu nam je i Paja. Jeste, mala ekipa, Mara, da, kostim, Vanja, scenografija. Znaš šta, mi smo skoro radili u Beogradskom dramskom pozorištu Ne igri na engleze. I to je moj, ja Stašu znam od kad sam, mislim, završio fakultet, u stvari još sa faksa. Ali to je bila prva predstava koju smo radili zajedno i nekako smo se ukačili i sviđa mi se njen način rada. I evo sad... Posle nepunih mjesec dana smo ušli u novi proces i zaista mislim da se kapiramo i da zaista može da izađe nešto dobro. Mislim, Staša je poznata po tome da pravi predstave koje su hitovi i koje dugo traju. Tačnije, dugačak im je životni vek, a traju kratko, da se ne uplaše ljudi. Žalim se, tako da, zaista nam je predivno. Evo, mi sad dok smo čekali da uđemo ovde, toliko smo se smijali da smo mislili da nam treba šminka. Da, dosadite li nekada jedan drugome, pošto ste upućeni jedan na drugog, radite predstavu gde to igrate dva jedina, dva glavna i dva jedina lika, da li kažeš, ajde da se ne viđemo neko vreme, naravno, tri dana ne želim ni poruku na WhatsAppu od tebe.
Pa dobro, družimo se kad imamo probe, tako da sad smo smanjili ovo privatno druženje, tako da nadomjestimo to sve. Znači, umerenost u svemu. A znaš šta, je u predstavi dosta se svađamo i vređamo i svašta nešto, tako da tu izbacimo... Svodimo račune tamo negdje. Dosta iskrena predstava. Ja vas ne pitak, ko je folk trap, a ko je pop? Šta misliš? Neću ono uopšte, zato što sam jučer... Nek dođu ljudi, nek pogledaju, znaš. Ali koga god da odabereš, mislim... Ne, ja znam da ovdje neko imao neke muzičke izlete. To ga i preporučilo. Ono što je bitno da napomenemo, znači, premijera je 29. repriza 30. i 31. maj, a u junu 9. i 24. I ljudi mogu da kupe karte, ono što je najbitnije, na blagajni Teatra na Brdu, kao i na sajtu Teatra na Brdu, teatranabrdu.rs. Da, online je, kao što ja rekao, Instagram profil, sve, boga mi lepo piše. Sad pomenuo si, ne igraj na engleze, uspeli ste, ja sam, pazi, meni nije bilo svejedno, moram dođem da pogledam kakvi će biti komentari, jer sam gledao 2-3 puta tu prvu postavku, original, ne igraj na engleze, sjajan tekst Vladimira Đurđevića, a vi ste uspeli da se i za ovu novu verziju traži karta više, nemoguće doći do karata. Da, nemoguće. Pa znaš šta, M je mala scena. M, ja mislim da ljudi su toliko voljeli tu predstavu, tu prvu verziju, da sad i po inerciji neki kreću sad, ne znam, možda i zbog podele, tu su Andrija Kuzmanović, Marko Gvero i ja, a i opet je Staša radila kao i prvu verziju i dosta smo promenili, ne treba ljudi da porede sa prethodnom verzijom, tako da... Dobar je tekst sam po sebi, ali mislim da smo i mi našli neku... Mislim da je... Podela u stvari 80%, dobra podela 80% dobre predstave i zato mi je drago što evo sa Jovanom radim ovu novu predstavu jer nije mogao ovaj drugi čas. Ali ne znam samo kada će shvatiti da si rekao jedan od dražih starih kolega. Ja sam to shvatio odmah. Moj Aleksandre, dokle smo došli da si... Pa dobro, znaš šta? Kad sam ga vidio prije 5 godina na ovaj... prvom danu snimanja Žigosanih, za mene je bio stariji kolega i tako je sad ostalo. Ja sam nekad bio idol, a sam, i onda je krenuo u kadar sa mnom i, znaš, ja sam ga prihvatio kao svog. Ne, gledao te kad je bio mali. U Montevideo. I sad, Jovane, ono što želim da ne zaboravim, a jeste naš razred, režija Tanje Mandić, Rigunat. Tako je. Vrhunska podela, ja sam gledao predstavu, predstava je zaista... Teška je predstava, ali je za svaku moguću preporuku. Ja dodajem, apsolutno. Znači, traje 2 sata i 10 minuta. Ne znam više, nebitno je koliko traje, ali proleti vreme. Ja ne znam koliko predstava traje, zato što sam sve vrijeme na sceni, tako da ne znam. Da, bukvalno ste svi sve vrijeme na sceni. To je, svi smo sve vrijeme na sceni. Jeste slegli utisci malo, pa čuo si onaj različite koji bila je premijera, igranja. Jes, pa većinom su pozitivni komentari, što me posebno raduje, jer čini mi se da smo uložili stvarno mnogo napora i truda i čini mi se da se to negdje vidi, sva ta uigranost, jer ovakav teatar to zahtijeva. Radujem se novim igranjima, radujem se u igravanju sa ekipom i mislim da će ta predstava tek da raste. I da li to je predstava koja je tekako potrebna, da je pogledaju svi. Apsolutno je. I zaista, moram da dodam samo, zaista je predivno gledati koliko vas ima u podeli. 10 mladih ljudi, stvarno mladih ljudi, glumaca koji nose tako tešku predstavu, 2 sata, više od 2 sata i stvarno je fenomenalna predstava. Moram da... I nauči se, ne lažem mnogo toga, sam naučio nekih se stvari, podsjetio, pošto je inspirisan. Tako da kažem da igramo 16. i 22. maja. Ne znam još uvijek za jun, da. Narodno pozorište, pa eto. Ali ono što znamo, u junu, 9. i 24. jun, gospodin Radojičić i Jovanović između 2 meseca. A maj 29. i 30. i 31. karte na blagajni i na teatranabrdu.rs. Ovo smo vježbali ispred 10 minuta. Hoće da pitam Đeđa i Andrija, ali ima po gostovanju koliko puta treba teatranabrdu.rs? Ma oni nisu još ustali, tako da evo. Ne. Napomenuli su to da kažem, zato što zaista i mi mislimo da je važno da ljudi znaju kako da dođu do karata, ne samo za ovu predstavu, nego i za ostale predstave u Teatru na Brdu. Da, važno je da naglasimo da i 3. juna gostujemo u Novom Sadu. U pozorištu mladih. Da. Pa, sjajno. Sad ću ja da dodam još jednom. Teatranabrdu.rs između 2 meseca, 29. i 30. i 31. maj i nakon toga 9. i 24. jun, a 3. juna u Novom Sadu. O, bro. Sjajno, da. Sve smo na... Sad ideš ti na gostovanje. Hvala vam najlepše. Hvala tebi. Čekam da vidim predstavu.